Dobar dan i dobrodošli, drugari moji lepi, u još jedan video gdje će se, boga mi, i kuhati. Nadam se da ste mi dobro i da ste mi se ušuškali sada kada kreće ovo neko hladno vrijeme. Htjela sam da vam snimam, naravno 24 dana, u nedjelju nam dolaze gosti, htjela sam da napravim prvi put da probam, a ja se zajebavam. Htjela sam da napravim jastuk tortu. Jastuk torta je torta koju je moja tetka mnogo često pravila i moje sestre obožavaju. Izgleda vrlo zanimljivo, izgleda vrlo lijepo. Sad, da li je komplikovano, ne znam. Vidjet ćemo u nastavku videa, to ćemo praviti nešto kasnije. Htjela sam da vam pokažem nešto od novih proizvoda koje imam. Nešto je staro, nešto je novo, nešto je na akcijama. Ne znam šta će se dešavati za Black November. Ne znam šta će biti tačno još uvek, gde, koliko na popustu, ali i to ću vas obavestiti putem storija. Vidjet ću da se baziram dosta na online, kako ne bismo sad morali da idemo direktno u prodavnice i da pravimo gužvu i da čekamo redove. Ako bude bilo nešto zanimljivo, naravno da ću podeliti sa vama neke akcije i popuste. Ako nešto doznam do kraja ovog videa, i to ću vam ovdje ispričati. Ajmo prvo sa stvarima koje znam. Afrodita Clean Face kolekcija je 30% snižena do kraja mjeseca u Liliju. Snižena je i online, snižena je i u radnji. Znate, već godinama vam pričam Clean Face gel za čišćenje lica koji izgleda ovako. Ovo svako malo vidite kod mene. Kad god da nešto pričamo o Afroditi, vrlo često se pojavljuje kod mene. Ovo je za sve tipove kože, 100%, sa 100% hialuronskom kiselinom, ima 150 ml, Hydra Solution je u pitanju i volim ovaj proizvod, jako lepo skida šminku i lepo ostavi kožu zaglađenu, onako da mi škripi pod rukom kako ja volim. Međutim, kada pričamo o Hydra Solution proizvodima, moj definitivni favorit, ovo mi je stiglo pre možda recimo 15 dana, ali ovo imam već godinama unazad i godinama unazad samo menjam bočice. Ima efekat hlađenja i ima efekat da umiri kožu. Tonik sa aloe verom koji možete naprskati i na lice koje ste prethodno umili, očistili, skinuli šminku i da ga naprskate, da ga osvežite. Bio mi je odličan saveznik letos i o tome sam vam pričala i snimala sam još pre onih ogromnih paklenih vrućina. I dobra stvar je, i tada sam rekla, rekla sam i u januaru ove godine, ukoliko se neko seća, na samom početku januara, da je odlična stvar za sve ljude koji celo radno vrijeme rade pod maskama, pogotovo zbog predela ovog ovde, gde se sad već stvaraju ljudima upalni procesi, bubuljice. Divno je da umiri kožu, da je ohladi, a savršen saveznik mi je, kažem vam, bio i letos. I odlična je stvar za nas žene, zašto naglašavam za nas žene, što može da se prska i preko šminke, te naravno ukoliko već je zbog prirode posla, idete našminkane. Dobro za svakoga ko mora 8 sati da nosi masku, kome je prosto takav posao, i devojke koje se zbog posla naravno šminkaju, tako da će vas fino osvežiti u toku dana, zaštitit će vam lepo taj predeo, ohladit će vam, smirit će vam kožu, a ujedno može da vam fiksira i šminku. Ono što je također da Afrodita sniženo do kraja mjeseca u Liliju i online i kada odete u radnju, je Afrodita serum sa 100% hialuronskom kiselinom. Ima i sok od krastavca, 91% su prirodni sastojci u pitanju i ima super foru nanošenja. Ukoliko imate suv tip kože, onda ga nanosite kao podlogu za vašu kremu, koju naravno nastavljate da koristite kasnije. Dakle, umijete se, očistite lice, nanesete serum i dalje nastavljate vašu negu koju već koristite. A ukoliko imate normalan ili mešovit tip kože, onda ga nanosite samostalno. I za razliku od onog seruma o kome sam vam pričala letos, koji je bio jedini Afroditin serum sa SPF-om, ako se sećate, koji se nanosi posle kreme da bi zaštitio kožu od sunca, a ovaj se nanosi kao klasičan serum, dakle on ide pre kreme ili kao samostalna podloga. Također, uspostavlja anti-age zaštitu, veoma je lagana formula koja ne masti, to je vrlo bitno da znate, s obzirom da masa žena beži od seruma baš iz tog razloga što masti. On je gotovo kao voda, što ćete sad imati priliku i da vidite. I to je to. Apsolutno momentalno upija, dodatno vlaži kožu, daje joj dodatnu vlažnost, hrani je, to je to, skroz je upio. Znači, nema apsolutno nikakve tragove masnoće, niti će u bilo kom smislu da vam izbija masnoća ukoliko preko njega nanesete kremu i našminkate se, ili kao što sam vam malo pre rekla, nanesete samostalno i našminkate se. Potrebne su vam dve pumpice, nema potrebe preterivati sa serumima, gotovo kao ni sa primerima, odnosno zapravo ni sa jednim proizvodom koji nanosimo na lice, a preko njega idu neki sloje. Sada, da li slojevi skincare-a ili slojevi šminke,
znate da vam konstantno pričam, dani sa jednim proizvodom, kada je lice u pitanju, ne treba preterivati. Inače je serum namenjen za sve tipove kože, tako da ga možete koristiti prema deklaraciji u odnosu na ono kakva je vaša koža, tako ga apsolutno možete i koristiti i tretirati. I sada je u Liliju nešto recimo oko 1000 dinara, sada se baš isplati da se kupi zato što je na velikom sniženju, daje koži zdravi izgled, daje koži blistavi izgled. Naručila sam još iz Lilija, ne znam da li ste ispratili, verovatno da jeste, zato što je kolekcija jako zanimljiva. Malo će vam pospešiti ten sada u ovim vremenskim neprilikama. Uradio šminku, zapravo izbacili su, čini mi se, 7 proizvoda. Izbacili su 2 nijanse highlightera, paletu, ogledalo, 2 nijanse karmina, eyeliner i mislim da je to to. Da, mislim da je to to. Ja sam kupila, odnosno naručila online karmin, naručila sam eyeliner, naručila sam ogledalo i rose gold highlighter. Ostalo što nisam naručila je senka, paleta senki, i nisam naručila zlatni highlighter. I boga mi, highlighter je skuplji nego paleta. I jedva čekam da mi stigne, da vidim, pošto pakovanje izgleda ludilo, sad samo da vidim još i kakav je kvalitet. I hoću da vam uradim jedan jako zanimljiv reel sa tim. Čekam još nešto da mi stigne što sam naručila, iskreno se nadam da će odgovarati, da će biti dobro i da će mi zamisao ta super ispasti, tako da ću vam to pokazati. Ne znam da li će da mi stigne danas, naručila sam juče u toku dana, tako da je moguće da će mi stići danas, eventualno sutra, pa ako stigne do kraja ovog videa, ja ću vam naravno pokazati kako izgleda. Većala sam da li da naručim paletu, međutim stvarno ih imam previše, a stvarno ih sada jako retko koristim, zato što mi se šminkanje sada zasniva na tome da što brže to bolje, neke tečne senke, neke šljokice, neke šimeri, nešto što mogu brzinski da utapkam, namestim, nanesem, da mi je ten svež, čist, uredan. Sad za neko baš temeljno šminkanje od recimo nekih pola sata, 45 minuta, sat vremena, vrlo često nemam vremena, a kada bih na primjer da snimam ili kada bih na primjer da vam uradim reels ili dodam da se fotkam, onda hoću da budem našminkana, ali prosto nemam vremena za takav vid šminkanja, tako da sam negde logično zaključila da mi paleta u ovom momentu nije potrebna. A s obzirom da je kolekcija limitirana, nadam se da će biti dostupna stalno, zato što tu noć kad je Lili objavio da je kolekcija u prodaji, planulo je sve. I ja sam, znači ne tu noć, nego sutradan ujutru otišla da kupim, tako da sam nahvatala sada šta će biti dostupno, od svega toga ne znam. Kupila sam i ogledalo, odnosno poručila sam ogledalo, 1500 dinara košta ogledalo i baš je zanimljivo na kolike maske. I jedva čekam da mi stigne, da vidite. Pa sam većala da li možda umjesto ogledala da dodam još manje od 1000 dinara pa da kupim paletu, ali opet paletu neću koristiti, a ogledalo hoću i mnogo mi je zanimljivo i sviđa mi se. Imam ono jedno te isto klasično koje koristim već godinama. Tako da, eto, ipak sam se odlučila za ovo i ukoliko stigne, to ću vam pokazati. Idem sada da se spakujemo svi i da idemo u metro. Hoću da kupim šta mi fali za jastuk tortu i hoću da vam islikam novogodišnju dekoraciju, s obzirom da pre par dana kad sam bila, pre jednu recimo najviše nedelju dana kad sam bila, nisam ništa videla, obično kod njih u metrovu stoji onako čim uđete. Hoću da odem i u baštu da vam islikam kada budem imala vremena, sve nešto da vam islikam, pošto sam slikala UK, pa ukoliko još niste okitili jelku, jer kapiram da će svi negde recimo oko 1. decembra ili 10. 15. decembra da kite, da prosto eto, imate vremena da vidite možda negde baš postoji nešto što vam treba ili vam se sviđa, a meni je svakako usputno, jer u metro svakako moram da idem. Eto, idem da se spremim, odnosno se spremim samo da se obučem, da obučem mitru i da krenemo, da kupimo to što nam treba za tortu i vidimo se, ja kroz par sati se vraćam, a mi se vidimo kroz nekoliko sekundi sa tortom. Nemoj dirati se, čo? Ne smeš da diraš, mami. Ova torta, ovo će biti povod si potegni. Uglavnom, idemo na... Nemoj se, ću da diraš, mami. Ne smije. Ne, patišpanj pravimo tako. Možete ga napraviti na dva načina. Ja ću na onaj koji je brži i jednostavniji. Umutim 6 jaja sa 150 grama šećera i 150 grama brašna. Tako što ću prvo umutiti cijela jaja sa šećerom i onda ću kašiku po kašiku dodavati brašna. Kada ga istisnem za pečanje, idemo dalje. Evo ga, umućeno je.
Ono što sam ja uradila je, a što ne pišu u receptu, dodala sam prašak za pecivo i napravila sam duplu smesu od onoga što ćete videti ispod na linku kada vam budem ostavila recept ovoga što sada radim, zato što je moj pleh jako velik i ovo sada ide u zagrejanu rernu na 180, nekih 20 minuta, ali to ćete svakako sami ispratiti u zavisnosti od vaše rerne. Malo bockajte čačkalicom, nožem, pa vidite otprilike nekih 20-25 minuta. Taman dok se ovo peče, oduševljava se Mel. Bacamo se na fil. Odmerila sam u šerpu, nadam se da ovde šerpu vidite. Evo je ovde, 600 ml mlijeka, koje ću sad da uključim da se lagano zagreva na neku peticu. Ne sme da proključa. Za to vreme odvojite 6 žumanca i 6 kašika šećera sa jednim vanilinim šećerom. Ja sam uzela bourbon vanila, vi možete običan koji imate u kući, i 2 kašike oštrog brašna. Kada sve to umešamo, dodajemo u toplo mlijeko i mešamo zajedno dok se smesa ne zgusne, ali ne sme da vam proključa. Kada se smesa završi, sklanjamo je sa vatre, ostavimo da se hladi, za to vreme, verovatno nam je i patišpan gotov, ostavimo ga da se hladi, što će sada ići brže, zato što je napolju hladno, pa živeo moj Sims na prozoru. I tek kada se ohladi, sečemo ga na trake i dalje ređamo. Idem da mutim ovo, pa vam pokazujem kako mi je ispao fil kada završim, s obzirom da mi ovo živce jede kao bešamel sos. Znači, svašta mogu da napravim, 300 sarmi, da zamotam, pasulja, čega god. Ali ovo što treba da duvaš u njega dok se pravi, teško, ali ne odustajem. Sve je gotovo, patišpan se ohladio i super je ispao. Da je samo jedna verka napravljena, ne znam šta bi od toga bilo, to je nešto premalo. Imala sam male korekcije. Ovde su mi maline, vidim da vidite. I po receptu, prema receptu ide 200 grama, ovdje ima kesa od 400. I ja sam ih prema sopstvenom nahođenju dodala 2 vanilna šećera unutra, ona sa bourbonom koju ste malo pre videli. A u fil sam dodala jednu punu kašiku krema od vanile, odnosno aroma vanile sa Madagaskara, koju mi je donela drugarica. Sam jedinu malu izmenu napravila, ovo se ohladilo super i ovo se ohladilo. Umutila sam, da, prema receptu stoje 3 kesice šlaga, ja sam umutila 500 ml pavlake. Ti si bila? Ti si bila? Ono što je vrlo zanimljivo kod jastuk torte je sledeće, što ovaj patišpan sečemo na trake, znači ovako ih sečemo na jednake trake. I sad ćete da vidite šta radimo. Ajde, idemo redu. Budem li zasekla sto, mogu da se selim. Krpu parizmu. Ajde. Mogu da se selim, spremajte mi neku sobu. Mada ja sam jedna pažljiva cvetić devojka. Misliš ti da će ovo da sjebe? I ovo vam je super zato što, pa, otprilike 90% sastojaka, jel, ima svaku kući. Malo ne, eventualno nema. Šta još? Neutralno, ovu slatku pavlu. Možda. Ali verovatno imaš šlagar. Ovako kako ste isekli. O, top! Snežana, drugarice. Ako se pitate ko je Snežana, moja drugarica, to vam je mama na moga čoveka. I tebi je smiješno. Ja ću dva reda. Jao, kom je gotova večerica? Tebi? Vidite li kako izgleda? Kao štapići slani, ali nisu. Sad ću ja lijepo da, pošto se malo lijepi, da ih lijepo raziđem i samo ću milimetar ovdje da secnem da fino se uglavi. Da ja prvo detetu večeru stavim da se hladi, pa se vratit ćemo. Ako čujete nešto ovdje, to je Mitra kamerman. Nešto pokušavam. Jel se tebi sviđa ovo? Molim. Ne možeš sada, devojko. Ne možeš sada. Moram da napravim neku lijepu tortu, dolazi ti ujna, dolazi ujna. Jel, znaš ti drugarice te rodbinske odnose? Ja baš slabo. Jetrve, zaove. Mislim, dobro, meni je Kristina jetrva. Da. A ko mi je zaova? Jel imam je zaova? Nemaš. Nemam? Znao sam da nešto ne. Ja sam rodila samo jedno dete. A jao, da! Baba. Molim. E, s obzirom da sam kupila zaleđene, zamrznute maline, onda sam namjerno ubacila taj šećer jer one nešto meni previše kise i previše su vodene, pa smo pustili ovo da se cede. I da, i sad je fora kad je sečeš ovako na pačiće, ona će da bude, pokazat ću vam sutra, pošto će večeras da
da noći. Mitra. Ne, da me pomeraš. Baš je neka fora, baš si mi ti sva fora. Idemo. Da. Dum. Ti Mitra. Mitra mali majs. E da, ljudi, stiglo mi je poruka od City Expressa danas da će mi La Casa de Papel stići u ponedeljak. A ja ću vam ovaj video, zdravlju Bože, izbaciti u nedelju. Tako da, žika, ebiga. Ali pokazat ću vam nešto što mi je danas stiglo iz Lilija kao PR paket. To nam je kao PR paket. Aktivan od ponedeljka, od 15. Pa ću da vam pokažem sutra. Pošto sad hoću da naređem ovu tortu, pa da večeramo, pa da se kupamo i ostalo. Tako da ću vam to pokazati sutra, a i po danu. Ko dupe na nošu. Ali ja njima moram da ispričam kad ste vas dvoje mene pitali, pre nego što smo i počeli se zabavljamo, da li ja umijem, da je ovaj... Slušajte sad ovo, sve ću da vam kažem. Gledajte sad ovo. Mi se znamo, Snežo, koliko ti mene znaš? Koliko sam godina imala? Pa desetak. Deset, još sam malo manje, bre, tata bio živ. Pa da, možda i manje. Tata je umro kad ja sam napunila 14 godina na sahrani. Znači ti mene mora da znaš mnogo ranije. 8. 8 godina. A ja imam sada 32, pa sad vi vidite koliko mene moja svekrva zna. E, slušaj sad vam. I pre nego što smo mi krenuli se zabavljamo, mi vam se ceo život družimo. I naše, ona Snjeki i moja mama su jedno vrijeme radile zajedno i... Mi se tako družimo ceo život, moj suprug i ja. Išli smo zajedno i u osnovnu školu. A što smo išli zajedno u osnovnu školu, nego što smo spavali jedni kod drugih, jeli jedni kod drugih. Bili zaljubljeni jedno drugo kad smo bili mali. Ma sad čuje me Bože. I pre nego što smo ti se mi zvanično spanđali sad pre sitnih desetak godina, sljedeće godine, zdravlje Bože, decenije kako smo zajedno zvanično. A mislila sam da će mi tvoj sin biti kombinacija. Ali nisam za kombinacije, Snežo, očito nisam. Ne mogu, nemam ništa protiv kombinacija, uopšte niti morališim devojkama, nego ja ne mogu, brate, kad ne znam šta smo, ne razumem. Ja to ne razumem, pa malo smo zajedno, malo nismo, pa nećemo i da budemo. Da. Ili ćemo da budemo s nekim s kim hoćemo. I ja došla kod njih kući, kad sede oni piju kafu i slušajte ovu prozivu šta mi dvoje mene pitaju. Da li ja znam da obarim testeninu? Ja kažem, moram. Kaže, da li znaš, bre, da obariš testeninu? Ja neko bre zajebavaju me, ovo nisu normalni. Ja kažem, kako da ne znam da obarim testeninu? Pa ja ovaj punim bre paprike, bre motav sarm. Oni mi crkošu od smeha. E, i reci onda Snežana, kako sam kugala? Super, kao i danas. Eto, samo sam malo sa slatkišima slabija jer ima manje nerava, ali nije ni to loše. Od karantina sam počela slatkiše da... Da. Vidjet ćete sutra kako će da bude zanimljiva kad isečemo na pola. Mitra mali majstor, Mitra mali majstor, Mitra mali majstor, Mitra, Mitra majstor. Jej! Jej, jej, jej! Jej, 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 jej! Ja sad kad dođe Nikolina devojka u nedelju, da je pitamo da li ona ume da je obari testeninu. Mislim da su šokirali. Nego ja vas znam, imate sreće, ceo život. A Mitrice, Mitrice. Gotovo! Mogu vam reći da mi se baš sviđa kako izgleda, a? Okej, idem da berem ruke, idem da hranim dete, kupam dete, a sutra, kad je sečemo, uz kafu, premijera. Jau. Torta mi se stigla, sada ću da je sečem. Proverila sam, šta je ovo? Proverila sam jutros, da vidim kako stvari stoje. Izgleda sjajno. Sad ću da isečem pa da vidite kako izgleda onaj presek sad sa onim što smo ukrštali kore. Moram da sredim danas sobu da razvrstam proizvode. Ovdje imam, sad ću da vam pokažem što ovdje imam pored proizvoda, gomile proizvoda. Jeste, ne znam da ste vi u ovom fazonu. Ovo su ljudi moji sve uplatnice, računi, plave koverte, šta god. Koji su stari. Pa ja ne znam, jedno 4-5 godina otprilike, sve što smo čuvali, bio mi je potreban račun jedan. Nikad nisam nosila stvari na reklamaciju, jednom u životu mi je bilo potrebno da nešto nesem na reklamaciju i potražili smo račun i onda smo došli do ovoga gdje stoji gomila računa, tako da ću sad sve ovo, pretpostavljam 90% ovoga da pobacam, ali moram pre toga da ih ovdje lepo izbištim, da vidim od kad su, šta su, zašta su. Evo, na primjer, Fashion Company iz, koja je ovo godina?
2018. godina, 18.12.2018. godine. Van mozga potpuno, to hoću da razvrstam, da pobacam ono što više definitivno nema smisla, u međuvremenu da vidim da li mi se tu nalazi račun za blender. Hoću kasnije kad je sečem tortu, kad vam pokažem tortu, da vidite koje sam jedine tri stvari juče od dekoracije, kućne dekoracije kupila u metrou. Ove godine jelku neću kititi, već ću samo imati kućnu dekoraciju. Vrlo je verovatno da ću okititi ovde kod sebe za videe, s obzirom da je ovo moja kancelarija, odnosno moja soba u kojoj ja radim, snimam, u kojoj mi sve živo stoji. Zato što sam sigurna jedan kroz jedan da će jelka da se pored Mitre one svešćevane svakih 20 minuta. I to mi je mnogo slatko, sećam se komentara od prošle godine, od prošlog decembra, kada mi je jedna devojka ostavila na videu: sad što kitiš, kitila si, vidit ćeš sledeće godine kad prohoda, protrči i ostalo, nema više toga, sve će da vuče, sve će da pada. I bila je potpuno u pravu, sasvim sam sigurna da bi ta jelka padala na svakih 20 minuta, tako da neću u nju da uložim toliko vremena i toliko truda da bi mi ona povukla jednu kuglu i padala svuda po kući mjeseci po dana. Tako da ću dokitim sto, da oslikam prozore kao i svake godine, da zakačem one girlande, sijalice i sve to nešto što ne može da dohvati, a opet daje taj neki praznični duh. Spomenula sam vam juče Lilijev paket. Ovo ne dolazi u paketu, ovo sam ja juče kupila kod Kineza u Lupu za 200 dinara, zato što mi je ovo potrebno za jedan reels koji hoću da vam radim, kada mi stigne La Casa de Papel šminka. Odnosno NYX i La Casa de Papel kolaboracija. I nigde ne mogu da nađem lažne novčanice. Ima da se nađu one novčanice sa pištoljem, onim Supreme. Međutim, meni ne treba to. Meni trebaju onako dobre neke 3-4 tuca novčanica. Ima neki link, ostavite mi ispod videa. Zato što mi je baš fora da imam te novčanice. Ako ne, onda ću morati da kupim taj pištolj. Ali on ima samo 100 novčanica izbacuje. A to mi nije nešto preko potrebno. Treba mi više onako one butkice novčanica. I kucala sam lažne novčanice i odveo me na neke sajtove, neki... Ja ne znam, samo što me na onaj dark i deep web nije odveo. Kako je reč, čoveče, na kraju će neko da me uhapsi, šta googlam, a u stvari trebaju mi one kao za monopol ili dolar ili nešto tome slično. Uglavnom, vi kada ovo budete gledali nedelje, znači od sutra, od ponedeljka 15.11. u Liliju će biti do 40% sniženo sve za negu lica. Trajeće akcije do 28.11. tako da znate, znači do 40% će u Liliju biti sniženo sve za negu lica. Te ukoliko želite nešto da kupujete za negu lica ili imate nešto što je već na viš listi, onda vam je super stvar da sada uštedite 40% od cene. One su nam u PR paketu poslali Nivea Box. I sada ću da vam kažem šta se unutra između ostalog nalazi. Rose Touch, micelarni gel za umivanje. Izgleda ovako, ima 150 ml. Ništa od ovih proizvoda nisam probala, tako da vam ne mogu ništa ni reći. Ružina vodica, koja izgleda ovako. Tonik u spreju za čišćenje lica, 150 ml ima. Ovo sam viđala na Instagramu da devojke koriste i rekle su da je baš fino i lepo. Onda ja mislim da je ovo ono što ja volim, dvofazno sredstvo za uklanjanje šminke, tako mi bar izgleda. Jeste dvofazna micelarna voda za čišćenje lica, ima 100 ml, isto je, pretpostavljam, miris ruže. Organsku ružinu vodicu, micelarnu, izgleda ovako, 400 ml ima. Zatim su nam poslali kremicu, dnevnu kremu sa zaštitnim faktorom SPF 30, ovako izgleda. Da li je ovo puder ili šta li je ovo, ovo ima neku nijansu, 0,3 je. Aha, kaže da se lagani pigmenti prilagođavaju u vašem tenu kože, znači nešto što je definitivno univerzalno. Ima hijaluronsku kiselinu, sheet maska i nosi se 10 minuta i izgleda evo ovako. Znači, to vam je sve sniženo do 40% u Liliju od ponedeljka 15. do 28. Tako da eto, imate možda i sad i ovaj jedan dan, s obzirom da je vikend, pa da sednete da napravite neku svoju wish listu, da pregledate šta ima na sajtu ili u Liliju i da sve to spremite od ponedeljka. Dve stvari ovo sam vam pokazala na Instagramu. Jedan smo plaćali 1940 dinara. Cena za oba je ista, znači po 1940 dinara. Ovo su pet head proizvodi, sprej i šampon sa kokosom. I ovo smo našli u galeriji u Premium Pet, ja mislim, ovom pet shopu. Ovo je šampon, a ovo je šampon za suvo pranje, odnosno sprej. I rekla nam je prodavačica da kad koristim ovo,
Samo ga prethodno obrišemo peškirićem njegovim, naprskamo, zatim prebrišemo ponovo i nenormalno dobro miriše, a ovo je već za ono neko pranje. Ja bih jako voljela da postoje neki proizvodi, neke ambalaže koje izgledaju ovako dobro i za nas. Mi smo odabrali kokos, ali ima raznih, ima jedno 5-6, i zeleni, i ljubičasti, i plavi, i rozi, ovakav i onakav, sve su naravno različite voćkice unutra. I htjela sam da vam pokažem još jednu stvar. Da, i ovo sam vam rekla, kupila sam konačno Veleda Skin Food kremu, univerzalnu za lice i za telo. Ima 75 ml, kupila sam je u Benu apoteci, isto u galeriji kad smo išli, kad smo kupili ovo. 1310 dinara recimo da košta. I znate da ste mi ovo najviše slale kada sam vas pitala na Instagramu vaš omiljeni drugerijski proizvod koji biste mogli apsolutno svima da preporučite. Mnogo devojaka mi je poslalo upravo ovu kremu. 1000 puta do sad sam htjela da je kupim i posegnula za njom, međutim nikad je nisam kupila. E, tad kad ste mi 100 puta poslale, tad sam je i kupila i koristim je već četvrti dan. Prilično je masna i prilično se osjećaju biljke, baš se jako osjećaju biljke, kao neki čaj, eto otprilike tako, ali mi jako lijepo to sve koža upije do jutra i bude baš lijepa, zaglađena, baš mi za sada odgovara. Samo je malo masnija za moj ukus i prejako miriše. Znate da smo bili na Sephora Christmas večeri, neću vam pokazivati svašta nešto što smo dobili. Novu paleticu koja izgleda ovako, Cinnamon Swirl je u pitanju, Too Faced, koja miriše skroz na cimer. Boje izgledaju ovako, to je deo te praznične kolekcije. Jako je zanimljiva i divno miriše kao i svi njihovi proizvodi, to već znate i sami. Sve što je ono kakao, peach i ostalo, vanila. Znate da kod njih nenormalno lijepo miriše. Svašta nešto je bilo u tom goodie bagu, što sam naravno ostavila puno i za vas. Ono je nagrađivanje koje radim svake godine u decembru. I još jednom podsjetnik, ako neko zna gdje mogu da kupim te butkice kao para za Monopol, ostavite mi dole link. Kažem vam, odvelo me na neke sajtove gdje mi je stvarno nudio neke novčanice da ja kupim ono za 100 eura, 1000 eura, prijatelju. Mislim, ja ne želim da me uhapse, samo želim da snimim reels. Evo kako je ispala kada sam je presekla. Izgleda divno. E sad, ono što vi svakako možete da uradite, ja nisam jer sam drugačije podelila fil, je da između ove dve kore ceo fil stavite, ceo žuti krem i maline. Međutim, ja nisam, ja sam, videla ste noća, sređala tu fil, pa gore fil, pa od ozgo šlag. Ali ako hoćete da bude pufnastije i da bude kremastije, onda ceo fil stavite između ove dve, poklopite i šlag od ozgo. Ovo sam juče uzela u metrou, imaju tri dezene. I ovaj mi se nekako najviše slagao uz naš dnevni boravak. Sad ovdje ne možete baš najbolje da vidite, deluje vam kao da je crno, a zapravo je teget. Izgleda ovako i nije kartonski, nego je plastični. Onda ove kalupe, to sam htjela da vam usnimim prvo pa da ih onda operem. Evo ovako kako ih vidite, takvi su. I baš su mi super za one kolačiće koje hoću da pravim i taj recept ću da vam snimam. To je malo onako čvršće i nezgodnije testo za biskvit, ali jako lijepo ispadnu i ima da ukrašavate onom glazurom koju ću ja da pravim, zato što se nisam setila kad smo bili u IKEA da kupim Dr. Edgar gotovo. Nisam ni znala da ima, nisam ni videla, nego kad smo bili nedavno u IKEA videla sam da za onu Gingerbread House ima već gotov Dr. Edgar lepak, odnosno to belo što ćemo da kuvamo za ukrašavanje. Hoćeš da mi daš to dole spoda? Daj mami to. Daj mami. Daj mami da vidimo šta smo joj skupili. Hvala ti lijepo. I evo, još ovo sam uzela za neke mafine. E sad ne znam da li ću ovdje da ređam projice ili ću da napravim neke slatke mafine za praznike. Svakako ću vam snimati, ovo ne otvaram do tada. Snimat ću vam šta ću sve praviti za klopu, predjelo i ostalo, pa možda i vi dobijete inspiraciju. Naravno, to ću vam izbaciti mnogo pre nove godine, da ne bih izbacivala prosto taj dan i onda ne možete da stignete da napravite. 48 komada ima i deluje mi baš lepo, ali ovo ne otvaramo. Ovo ćemo sad otvorimo i doperemo. Dok sam u kuhinji, hoću da vam pokažem tu pastu koju sam vam već pominjala. Jednom sam vam već snimala video sa njom na Instagramu recept i kaže da je to pasta vanila Madagaskar i izgleda ovako, eto čisto, ukoliko nekog zanima, pa da vidite o čemu se radi. Imam još jednu, evo je ovdje, ovu nisam ni otvorila, ovako izgleda, 100 grama imaju obe, ovo još nisam ni otvorila, a ovu baš fino koristim, kao što možete vidjeti,
Ovo je zapravo kao koncentrat i prej, ako je jedna kafena kašičica je i previše kada obacujete u neki fil. Eto, čisto da znate. Pričala sam vam već da Larina drugarica radi u Dolce Fredo. Briši, briši. Briši, mami, briši. Da. Obrisa mi sve po kući. Uglavnom, Dolce Fredo je poslastičarnica koja zapravo nije poslastičarnica koja pravi nužno kolače, već bave prodajem sirovina i to od usta do usta, na veliko, tako da ne znam da li može da se kupi ovako individualno kod njih. Imam tu povlasticu da ona radi tamo, pa mi je ona ovo donela, s obzirom da zna da sam luda za vanilom. Sve sam sredila, bištila sam 4 godine one papire, garanciju ne nađoh, račun ne nađoh, tako da džabe sam krećila. Uglavnom, idem ovo da vam montiram. Hvala vam puno na gledanju ovog videa, nadam se da vam je bio zanimljiv. Vidimo se vrlo brzo sa novim videom i novom tortom koju ste mi vi zadali, boga mi teška je. Otvorila sam da vidim koliko kora ima recepata i sve recept izgleda, brate, kao ono, treći deo Harry Pottera. Ljubim vas puno, ćao!